Kaže, donacija gradu Beogradu, GP Invest gradnja, Borča, autor ARH, Stevan Mićić, 2010. godine. Kakva divna grobarska česma. Bože, kakav mermer, kakva lepota. Jao! Šta je ovo? Stotinu mu demokrata. Vidi šta je poklon Beograđana, da im opere noge. Joj, bede srpske. Šta, neće opet da radi? A mora jače. To je za jake, snažne demokratske ruke. Pranje nogu Beograđanima je. Pranje noge, ništa, Da, vidiš, oni su, demokrate su sebi napravile lepo klupe da mogu da se odmore, da skrenu, tu još crna limuzina ulazi u Mišorsku. Mišorska je postala kriminalno udruženje, čoveče. Strašno je. Kriminalno udruženje građana. Strašno. To ti je demokratija, jedna.